kako je život jedna varljiva pojava. Pre 7 dana činilo se da će nas stvarno pojesti mrak. Onog jutra, subota na nedelju, kad smo se probudili i kad su različiti korisnici društvenih mreža počeli da postavljaju slike toga kako Dorćol izgleda, imala sam potrebu da pozovemo gosta Andreja Josifovskog, budućeg profesora Arhitektonskog fakulteta i najvažnijeg muralistu u Beogradu, da nam dođe i objasni kako je to moguće. Andrej, zdravo. Dobro jutro. Dobro jutro. Na sreću, više nije neophodno da čujemo kako je to moguće, ali bih voljela da čujem neku vrstu optimističnog odgovora u vezi sa tim da su, iako pretvoreni u mrak, vraćena ta svetla lica svetionika Beograda. Pa šta drugo da kažem, osim da, eto, sva sreća, pa postoji ta dobra energija, da su se ti momci odmah organizovali i krenuli iz početka sve to da rade, ali eto, prošle nedelje kad smo trebali, stvari, da se vidimo ovde, zaista ne znam šta bih odgovorio. Htio sam da pitam, u stvari, da postavim pitanje na pitanje, šta bi se desilo da neko prekrči freske, recimo. Meni je to ista stvar. Nažalost, nisu ih krečili, ali smo ostali bez mnogih, reći će takođe mnogi. I taj odnos prema kulturi je vrsta odnosa prema životu, čini se. Ti na to imaš specifičan odgovor. Kako ka kulturi? Borba za kulturu je velika i neprestana, bar kad sam ja u pitanju, i nikada neću moći da radim nešto što nema veze sa tim i što nije direktna borba i ukazivanje na to što su prave vrednosti. Jednostavno, ja slikam te murale, to je neka moja strast, arhitekturom se bavim, to mi je profesija, kao što ste rekli. Vidjet ćemo ovo za fakultet, šta će se tu desiti do kraja, ali da, trenutno radim kao asistent na Arhitektonskom fakultetu u Beogradu. I eto, možda nekome nespojivo, ali direktna veza toga čime se ja bavim, arhitektura i umetnost, odnosno to što je vezano za zidove, konkretno slikanje murala, imam i taj festival na Bežanjskoj kosi koji pravim već, ove godine će biti treći put za redom, i veliki projekat na kome sad radim, to je otvaranje prve galerije ulične umetnosti u Srbiji, što je izuzetno važna stvar za kulturu. Što to znači da će biti postavljene fotografije murala i grafita koji se nalaze kao neke od vrsta uličnih umetnosti na ulicama Beograda, postavljeni pod jedan krov, ili je ideja značajno drugačija? Pa otprilike nešto slično tome. Recimo, evo, u Amsterdamu postoje nebrojeno galerije ulične umetnosti, gde vi jednostavno šetnjom kroz grad imate te određene, eto, pod jednim krovom mesta gde se izlažu ti murali. Mi nismo tako velika sredina, ali imamo veliki broj sjajnih umetnika koji treba da imaju mesto gde mogu da izlažu, jer jednostavno mi nismo akademski slikari, neki jesu, ali većina ljudi koji se bavaju time nisu, i treba da postoji mesto, odnosno galerija, da će se izlagati ta vrsta umetnosti. Da li je to neki njihov artefakt, slika, ili jednostavno fotografija murala koja je spremna tu i za izlaganje i za prodaju, i sredstva koja bi se tu eventualno zarađivala, odnosno ne eventualno, nego zarađivala i privređivala te galerije, što se mene tiče, ulagala bi se u festival ulične umetnosti na Bežanjskoj kosi, koji bi tako svake godine bio sve jači i jači, i mogli bi da se dovode najpoznatiji svetski umetnici. A tom prilikom ja se iskreno nadam da će vrlo brzo u gosti da mi dođe Eduardo Cobra, najpoznatiji na svetu i jedan od mojih omiljenih umetnika s kojim već pregovaram, evo, 2 meseca. Neću da otkrivam detalje više, dosta sam vam rekao, pa kad se to desi, onda ćemo pričati o tome. Biće zadovoljstvo, da. Beograd jeste velik, široki su i veliki zidovi, ima ih svuda. Šta se dešava od kad smo stekli svest o tome da su fasade ono što je naše, da ne pripada nikom drugom, no nama, vlasnicima stanova, zgrada u kojima živimo? To su pravi muzeji na otvorenom, i ne sad ovde kod nas, nego svuda u svetu. Ljudi jednostavno dolaze da vide te centre, delove grada i tako dalje. Ja neretko to radim, to je, ajde, to možda ja sad zbog mojih interesovanja, ali i ljudi koji nemaju veze sa tim idu, jer jednostavno, kao što idu u muzeje, isto tako žele da posete te delove grada, i često i dobijam te fotografije od mojih prijatelja koji nemaju veze sa uličnom umetnošću, ali jednostavno to im je zanimljivo. I moja ideja jeste to da Beograd dobije taj urban distrikt, i dobija ga polako, a paralelno sa tim će se razvijati i jedan festival na Donjem Dorćolu koji će biti
praktično bratski festival, Runaway festival u Srbiji su Kose i imat ćemo, ja se iskreno nadam, za nekih 5 godina dva velika centra da će turisti, koje će turisti moći da posećuju. Sve paralelno gledajući, ukoliko stotinu murala koji po Beogradu postoja vaših ruku dela? Pa recimo tako nešto, nisam izbrojao nikad do kraja, sigurno ima oko 50 onih koje sam ja crtao za sebe i isto toliko koje sam crtao, mora od nečega i da se živi, da, za druge ljude, tako da to je neki broj oko 100. Ako ste živi od nagrada i priznanja, onda biste bar proteklu nedelju mogli da okarakterišete kao izuzetno bogat. U tih 7 dana od potrebe da prodiskutujemo o tome kako od nečeg što je svetlo nastaje mrak, aludiram na krećenje i prekrećavanje grafita, dolazimo do toga da knjiga koja je ovenčana nagradom Ivo Andrić, a reći o delu Pustostrvo Bore Đorđevića, među koricama ima i dva vaša, kaže li se to, vizualna prikaza? Recimo, može se kaže. To je Bora i njegova supruga su selektovali, napravili su taj kao fotoalbum, kako je on to rekao, na promociji knjige u Udruženju književnika Srbije i ja sam izuzetno počastovan što se nalazi tu moj mural koji su Bora Đorđević i Miša Aleksić potpisali na 25. strani, evo, i na kraju isto, u svakom slučaju, da, Miodrag Jakšić, izdavač Arte grupe, koji izdao ovu knjigu, uradio jedan sjajan posao zajedno s Borom, naravno, koji je autor. Dobili su veliku nagradu Ivo Andrić juče u Višegradu. Bio sam pozvan tamo da idem, ali imao sam obaveze na sajmu obrazovanja i postao na dežurstvu u jednom ispitu, pa nisam mogao da odem, ali eto, velika mi je čast što je dobila nagradu knjiga u kojoj su moja dela, ajde tako da kažem. Za sobstvena dela, to bi sad moglo da ispadne kao da pripisujete sebi tuđe zasluge, a za sobstveno delo sebe dobili priznanje pre 2 dana, odnosno juče, u osnovnoj školi koju ste pokazali, za to što se dosledno bavite plivanjem uz vodu, ako to tako može da se kaže. Ili ako se to tako vidi na vodi. Da, nisam nikako eludirao to da je moja nagrada, samo sam eto počastovan što se moj mural nalazi u toj knjizi, a što se tiče osnovne škole, da, definitivno Lazar Savatić je škola koja zauzima posebno mesto u mom srcu i tu je urađen jedan od najvećih murala u ovom delu Evrope, Čarobna šuma od 450 metara kvadratnih, to smo ispratili jedan put. Da, redovno me pozivaju na taj Savindan, jednom sam već dobio tamo nagradu, a sad evo drugi put poklonili su mi školske novine sa mojim intervjuom, da je jednostavno to izazvalo jake emocije kod mene, da u ovakvoj sredini te se neko seća posle 13 godina, to je velika stvar. E, sad, da ne bude nesporazuma, to kad kažem za sobstvene zasluge, na to sam i mislila, da među hiljadama dece koje su prošla kroz istu osnovnu školu ostane trag, i to sećanje u najboljem mogućem smislu, na nešto što je tad bio potencijala koji je realizovan. I sad ste vi sa one strane katedre, dakle vi sad prosuđujete o nekim novim klincima. Imali ste pre nekog vremena nekakvu opasku o tome da nije pristojno ići u sivim trenerkama i duksiricama na fakultet, bilo da je reč o arhitektonskom, gde vi sedite sa one strane katedre ili na bilo koji drugi. Kako smo postali tako nemarni prema svakoj vrsti institucije u koju ulazimo ili koju imamo? Ja ne znam, ja sam možda pogrešno vaspitan, ali nikada nisam smeo da idem u školu, u trenerci ili bilo gde, mislim, fakultet, to je tek nezamislivo, ali promenila su se vremena, jednostavno moramo da gledamo to sve više ljudi koji zaista dolaze u trenerkama. I meni je to potpuno neverovatno, to kako bi rekao profesor dr. Svetislav Kišprdilo sa Univerziteta iz Novog Miloševa, poznati Dimitrije Baljac, ako je ramplastog tipa trenerka... To je Čarkov, da znate, da iz državne posla. Ako je trenerka ramplastog tipa, onda je u redu da idu, iako se vide čarape. Ako nije, onda je već problem. Ne znam odgovor na to pitanje, zaista, eto, to je moj mali deo borbe da pokušam da se to ne dešava. Ali, nažalost, ja sam tu, nisam sam, ima naravno ljudi koji vode račun o tome, ali nekako prestalo je ljudima to da bude važno i onda... To je, mislim, o delu ne čini čoveka, to je sasvim sigurno tačno, ali jednostavno ovo je neko osnovno poštovanje i kultura i to je moje stav i mišljenje, ne mogu da se odvojim od toga. Šta vam kažu studenti, je li ovo što na zidovima ostaje posle vašeg rada motivišuće za odnos prema kulturi u zemlji u kojoj žive?
Mislim da je najviše motivišuće njima to što vide da se neko bavi stvarima koje voli i što uspeva da uradi to. Iako jednostavno, kad bi nekome, mislim, ja kad kažem bavim se umetnošću u Srbiji, malo je to već čudno, ali eto, ja uspevam da sledim svoj instinkt i da se bavim time, a nadam se da je to afirmativno vrlo za njih i da oni, da će se oni pronaći ne u tome, već da će shvatiti da mogu da rade to što zaista vole i da ne mora da arhitektura nužno bude samo ta arhitektura. Naš fakultet je jedan sjajan fakultet koji daje širok dijapazon stvari kojima kasnije možemo da se bavimo. Bilo da je to crtanje, fotografija, bilo koji, sad da ne nabrajam toliko toga, da jednostavno možda je čak i bez veze da se na kraju bave samo arhitekturom. Da vam kažem još nešto o našem gostu. Je li vam i dalje Andreja omiljena knjiga Mali princ? Pa i dalje, mislim da to ne može da se promeni. Da treba zaista i ostati taj Mali princ do kraja života, jer to je možda najveći uspeh danas. Pored svega ovoga što nekako vodi stramputicama, taj Mali princ, roman, dečiji roman za odrasle, je nešto što treba slediti i redovno gledati. Imam nekoliko tih knjiga, svaki put mi poklone po jednu, ali onda svaki put gledam iz druge neke rečenice. I koja je ovog trenutka najdominantnija kao odražavanje dečaka u telu odraslog? Pa znate ono što je napisano, nikad ne znam da je iscitiram do kraja. Pokušat ću ja ako znam. Pa da, to je da je samo srcem su prave stvari vidljive, a sve ostalo je očima nevidljivo. Tako da to je zaista danas tako. Baš i morali se na sreću i nadamo se da će tako biti sve dok je Beogradskih zidova, vide i očima, osjećaju srcem koga ima. Nadam se da sve ovo čemu smo razgovarali na početku razgovora neće biti inspirativno za one koji nemaju odnos prema umetnosti kakav imate vi. Pa ja se iskreno nadam da će ovo što se sad dešava trenutno pokrenuti na malo drugačije razmišljenje, ali izuzetno je afirmativno to što se desilo. Prvo, to sad nema veze čiji su navijači, mi konkretno govorimo o navijačima Partizana, ali bio sam srećen kad sam video da su se odmah navijači Crvene zvezde ogradili, da nisu oni radili tako. Mislim, ne treba diskutujemo mi ko je to uradio i zbog čega, ali mi je drago što se pojavila ta energija sjajna među svim ljudima, da smo se nekako, što kaže Bora Đorđije, ga citiramo, ne daj Bože da se Srbi slože, da se ta energija pojavila i da se to obnavlja i da jednostavno stiže podrška sa svih strana i ti ljudi svaka im čast, evo, javno ovako rade sjajan posao i mnogo sam srećen kad sam vidio da se to u dva dana desilo s početka. Mnogo hvala na gostovanju, Andrej Josipovski, u svetu murala poznat kao pijanista, u svetu arhitekture kao asistent konstrukcija, a u svetu književnosti poznat kao autor murala koji čine knjigu Pusto ostrvo, koja je ove godine dobila nagradu Ivo Andrić. I to je samo deo onoga zbog čega smo ga danas zvali u goste. Hvala, Andrej. Hvala vama na pozivu. Hvala. Ostanite plemeniti, ostanite tu. Uskoro poziv, najvažniji poziv za ovaj dan, da uzmete telefone u ruke, javite nam se, Pega odgovara na vaše pozive i nadam se da ćemo uspeti i ovog nedeljnog jutra da udomimo sve životinje koje su krenule put našeg studija.